Šta je Miloš u ljubavi? Gospode, Boži, svi sveci, 12 mjeseci po mostovom debilu, molim vas, rodila sam debila, ej! Debila i kretena! Tačno, ma povukla je na žuću! Izvini, Miloše, ali moraš da ponaviš, ovdje mi se stvara neka gužva? Je li goto, koja je ta gužva? Ta gužva smo ti i ja, babo. Ti i ja. Pa dobro. Da se vidimo? Aha, da pričamo. Pa evo pričamo. Upali na speaker! Upali na speaker! Čekaj, kako misliš? Šta kaže? Šta kaže? Otkud znam šta kaže? Kad ne slušam, više ću kreći upali speakerfon. Ne viči! A jel ti delo nema osoba koja viče? Mrvaš! No znači hoćeš uživo da se vidimo. Nikako. Žaklina, to nikako da se nisam čuo. Ajde, može. Rodila sam puno glavca. Šta se pa ja čudim kad svi u kuću debili? Ajde, samo kaže mi kad i gdje će se vidimo. Ne, ja više ovo ne mogu da slušam i prekini, molim te. S kim priča ova debilkuš, a? Ćuti, pozvao i je dobro. Hvala Bogu! Čekajte, vama je to super, pa li ste vi bre oboleli? Tebe boli uvo, ja je trpim svaki dan po ceo dan. I ja i tebi nju trpim već punih 20 godina, znači dupla naplata, pa ti sad gledaj šta ti je gore. Okej, shvatili smo. Važi, okej, onda vidimo se tamo, ajde. Ćao, ajde, čao. Javio se, ma nemoj, a mi smo šutavi pa ne znamo da ti se javio. Reci nam nešto što ne znamo, na primjer, šta ti je rekao da čujem? Ma ništa nije rekao, ništa posebno. Žekline, ne premaži se to, nego pričaš da rekao. Jo, majko, ali ti se mara, što ćeš previše? Nije rekao ništa. Nemoj da se zajebavaš sa mnom. Preci, babo, nemoj da se zajebavaš sa mnom. I sa njom. Ali ljudi, kažem vam da mi ništa nije rekao. Dobro, okej, reći ću. Nisam ni mislila da će da odeš odavde, a da meni kažeš o čemu ste pričali, mada damo. Tako da, pričaj. Predložio mi da se vidimo i da popričamo o svemu nakon najiskrenije iz dubine duše. Osjetila sam je to u njegovom glasu. A o čemu da pričate? A o čemu da pričate kad se on lijepo izjasnio da neće decu? O čemu pitam? Ali on i jednog trenutka nije rekao da on ne žele decu. Mislim, nisi izjasnio. Samo mi je prekinuo poziv kad sam mu ja sve to rekla. E pa to je tvoja greška. A što moja? Takve stvari se pričaju uživo, a ne preko telefona. Tačno, tad ne može da prekine da se smiješi izgovor je u tunelu, sa mene stala mi struje, nemam signal. Uživo lijepo sediš pa pričaš i nema trte mrete, ono mora se izjasni, hoćeš, nećeš. A ne ovo, gubi mi se reza, prekinuo sam, a posle, ja hoću budem otac, pa pištolj otac, nema otac. Ne lupetite, uopšte nije takva situacija. Može mu se ispraznila baterija. A tu bateriju se nije slizala na puni jedno 10 dana. Jao, sestro... Šta je? Mnogo si ti naivna. Ljubomiko, da li ti hoće da ideš sa mnom kad ja budem išla sa njim? Ja? Da, pa, neprijatno mi je sama, nemam nijednu drugaricu s kojom bih išla, a tamo ćeš ti mu onako da ga ispitaš, znaš. To malo pre nije htio da mi kaže šta je rekao, znači da im znači. Nema šans. Molim te. Ne. A kad te molim, please. Ma ne moj da me moliš, bre. Ma, ajde, bre. Dobro, okej, kad se navali, ići ću. Eto, i beži bre više mušice. I onako jedva čekam da ga vidim i uzmem u žicu, jedan kraj vežem za bravu, drugi za jajca, povučem bravu i zasviram Ludwig van Beethovena. A kad idete? Večeras, moram da operem kosu. Večeras? Kako ti mi želje srednim kosu do večeras, dete ludo, kako masno? Pa ne treba ti da se spremaš nego ja. A šta ti? Treba da budeš dama dok gaziš govra, a ti si sve sam dama nisi. E, neću ni da te volim ako će da budeš džubre. A, ne. Samo civilizovano. A gde se nalazimo uopšte s njim? Na parking. Na parking? Pa nisam brija klinika da se s njim nalazi na parking, što te bar u neki kafić ne odve. Majko, ne premaži mi se tu. Hoćeš, ideš, nećeš da ideš. Odluči se.
a da verujem da će da ideš svakako, jer ne možeš da propustiš priliku da nekom je sretim usadioš u život. On dečko nema pare, što bi on placu meni te pice? Idemo lepo na parking, porazgovaram u šest očiju i to je to. Par nekog spar da si dašla. Idemo se sprema. Ajde. Ej, ej, jel mogu ja sa vama? Ne! Kako se udružile majke, čerka, bože.